međutim, onako gledano na globalnom nivou, ovo je u Vinje del Maru, pa čak ni na Wimbledonu, naravno, neće mnogo braniti, pošto je ispao dva puta poražen u polufinalu, računajući onaj prvi Grand Slam u Australiji, putovao, promovisao tenis, uglavnom po zemljama, koji je odigran ove godine, to je bilo Indian Wells, u četvrtfinale na betonu, što je Nadal dobio 6-4 i 6-2, i posle toga uživati. Greši Roger i ipak na papiru favorit. Prvi. Strašan je teren dala. Samo dva. Ali ne vredi, ni servis vole ne prolazi. Užasan gem. Užasan gem i može se... Ništa ovde ne može rađati, potpuno ne može. Ovo mora, ovo mora da rađati. Dobra. Dobar Roger, kakav je ovo bio lukav. Umalo da pređe, kakav je ovo bio... Dobra! Brit i tri brek lopte. Sa nulom. Šest jedan, šest tri. Osmeh. Oduševljenje Rafa Nadala posle ovako ubedljive pobede protiv Rodžera Federera, mada čak i nije toliko emotivno doživio pobedu kao što to inače čini, jer jednostavno danas je bilo nekako prelako za Španca koji dolazi do 24. Masters titule.